O Bori, koliko je godina na estradi? 30, 40 ili 50? 50. Tačan odgovor je 50. A drugo, teško pitanje, koje pesme najviše voli da peva? Urbane, krajišničke ili džez? Urbane. Tačan odgovor. Još dva pitanja o Goranu. Šta mu je hobi? Šah, tenis ili sakupljene markice? Tenis. Tačan odgovor. Idemo na pitanje broj 2. Šta voli da radi u slobodno vreme? Da gleda televiziju, peva ili crta? Pa da peva. Da peva je tačan odgovor, jeste. Odlično ste se upoznali i videli smo već da ste se i od ranije dobro poznavali. E sada ćete malo da preuzmete ulogu voditelja. Jasna prva postavlja pitanje i pita nešto Danku. Dobro večer, dragi gledalci. Evo, htjeli ste neku anegdotu od mene, ali anegdota već sedi tu. Dobro, gospođa Danka. Da vas pitam nešto. Kako ćete vi sada od septembra poznavati vas? Tako je. Kad budete postali popularni toliko da nećete, da ćete odmah bez razmišlja otići u Evropsku uniju. Ne da je skriveni ekonomista, nego i voditelj. Ona je menadžer, ona je sjajna na svim poljima. Vrlo teška priča i teško ću se snaći, ali ti ćeš mi u tome pomoći zajedno. A kad si mi sadila cveće na terasi, to si zaboravila. Da. Dobar dan, ka pitanje za Gorana. Pitanje za Gorana. Da li bi se bavio pevanjem da se ne bavi rvanjem? Pa verovatno bi. Ali se onda nema, ne bi lebana jo. Pa ni od rvanja se nema. Pa ni od rvanja nema. Molim? Nesma da jede ni od rvanja. Ima posebnu vrstu ispreme, jel? Nesma se nema lebana. Ne, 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 sportista ne leba se svakako ne bi. Gorane, pitanje za Boru. Evo, ja bih volao da mi Bora kaže koje su mu tezge najomiljenije, mislim, koje tezge najviše voli? Pa, volim sve tezge, ali najviše volim gostovanja, recimo, u Australiji. I najviše mi se dopalo i to ostala meni velika uspona kada sam u čuvenoj Opera House u Sidneju pevao pred 3000 ljudi, to je bilo pre 40 godina kada sam bio popularno, kada su bili moji hitovi 70 godina, ono, za ljubav tvoju, pa ti si sve što poželim, tako dalje. Ali tad sam bio mlad i lep, sad sam samo lep. Hvala. Bora, pitanje za Jasnu. Za Jasnu? Da. Pa ja Jasno poznajem duže vremena i gostujem ovako, ali šta da je pitam, jedino nisam znao da je ona muzičku završila, da je muzička obrazovana, ja se mislim ovako peva onako kao što mnogi pevaju, ajde već imam talentovan pa peva. Pa eto da je pitam zašto nije to forsirala to, ako je muzička obrazovana, pa komponovala nešto i tako dalje. Pa se našla kada da bude čuveni kompozitor, autor da. Nekih hitova i šta ja znam. Pa zato što iskrena da budem, nisam mladara za to. Ja sam dobro svirala klavir, bila sam solo pevačica, završila teoretski smer, znači kao predavač. I radila sam u školi se kao profesor? Radila u školi kao profesor, da, predavala nekoliko godina. Međutim, pošto sam ja po prirodi kreativna osoba, mene je interesovalo samo horsko pevanje i prosto najviše sam se pronašla u radu sa decom kada je bilo, znači, takvo muzičko obrazovanje u pitanju. Inače, što se tiče komponovanja, iskreno nemam dara da komponujem. Dobro. Za to treba isto imati dara. Tako. To mora se rodi čovjek, da. Može čovjek da završi i muzičku akademiju. Ne mora ni da završi, a može da ima dar. Da čuje i samo mu je potreban notni zapis. Tako da, to je jedna vrsta dara. Tako. Dođe smo i do spomenara, što znači da se bliži i kraj našem večerašnjem druženju. Thank you.
svi ste sjajno napisali, niko nije crtao jedino jasno po neko srce. U svakom slučaju zaslužili ste nagrade, a naš darodavac jeste Brixol. D.O.O. Brixol Vršac i ovoga puta je pripremio